8:34, evo nas ponovo u jutarnjem programu, evo nas ponovo u studiju. Samo da vidimo, u međuvremenu su nam pristigle informacije iz Hidrometeorološkog zavoda, da vidimo koliko je stepeni u Nišu, 24 u ovom trenutku, dakle kao i prethodnih dana, ali također kao i prethodnih dana i danas će biti izuzetno vrelo, 38, kažu meteorolozi, tamo negde posle 14 sati. E, upravo u takvim vrućinama čini mi se da je najlepše biti u parkovima. Eto, poziv za mališane da sutra dođu u park Svetog Save, a za sve ostale Nišlije da u petak i u subotu također ne zaborave da popodne prošetaju do Niške tvrđave i da vide kako to izgleda, jedna velika žurka motociklistička koja se pravi u Nišu, a povod za tu veliku žurku, koja će imati i humanitarne, ali i sve neke druge karaktere i zabavni pre svega, je 10 godina postojanja kluba MC, odnosno motokluba Road Guardians, ili što bi se reklo čuvari puteva. Sa mnom u studiju čovek koji je na čelu ovog motokluba, Milan Stojković Johnny, i čovjek koji u najvećoj meri stoji iza organizacije svega ovoga što će se dešavati, kažem, sutra, u petak i u subotu. Johnny, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu što ste nas ovako probudili da dođemo u emisiju. Dobro, kada se ovako lepe stvari najavlju, onda nije teško. I vi bajkeri niste baš neke lenštine koje ne vole da... Umetnost je naučiti, da čovjek nauči da ne spava, da živi tako. Šta se to dešava sve povodom 10 godina? Rekao, sutra već počinje, znači sutra ide priča za one koji će sutra preko sutra sesti na dva točka. Tako je, tako je. Mada, ajde prvo da kažem po danima i to. U četvrtak ćemo imati jednu radionicu u parku Svetog Save. To je samo edukacija o saobraćaju. To je najvažnije, jer deca kad vide motor, oni odmah kažu, aha, 250 na sat, autoputevi, jeste, brzini to. Tako je, ali mi smo tu da objasnimo i za decu, a i za već motocikliste koji su na početku svoje karijere, da stvari koje mogu da radi, koje ne mogu da radi. Svi smo prošli tu neku priču, hvala Bogu, mi koji pričamo smo preživjeli, ali postoji tu i fatalni ishod. Tako da je bolje uz klub, uz ljude koji već to rade dugo godina. To sve sutra počinje kad? To će sutra početi od 17 časova i trajeće do 20 časova u parku Svetog Save, baš na centru. Tu će da budu parkirani naši motori, na bini će već biti ljudi koji su obučeni za sam vid edukacije, što je nama bitno. Biće tu i dece koji će se slikati na motorima, što je neizbežno, i to nas najviše i raduje. Dobro, ali u svakom slučaju tu će biti i instruktori, koliko vidim, iz autoškola, da se priča o bezbednosti, da se priča o pravilima koje se moraju poštovati. Tako je, prvo i osnovno, jer ima tu, vožnja motocikla je vrlo kompleksna stvar. Nije samo menjati brzine i to, nego stvarno je kompleksna stvar. Dobro, kad vas vidi neko, tako, prsluci, kožnica, naboja, naočare, tetovaže, koliko je bilo teško da se priviknete i na kacigu? Na kacigu? Pa teško. S obzirom i to kad sam bio mlad, kacigu nisam vozio. Svi ono, bez kacige, neke brzine. Sada već to je jedan sastavni deo svega. Kaciga je vrlo bitna stvar i jedan najmizarniji pad po nekoj minimalnoj brzini može da bude fatalan po čoveka. Znači, udarac glavom je stvarno problem. To smo se nagledali baš iz tih edukacije i svega. Znači, kaciga na glavu, sedite na motor i vozite. Sad kad vidimo, dakle, i na one male skutere i na vespice, ljudi su se nekako uveli u red da ne gube glavu iz gluposti. Generalno i kazne su velike. Dobro. Znači, sve što udari po džepu je dobro, bukvalno. Ima odziva za to. Znači, kaciga na glavu, niko neće da plaća. I oni što ne bi nosio kacigu, on je nosio. Bitno da je nosio, jer to je, kažu, čizma glavu čuva, ali kada su motociklisti u pitanju, ipak je kaciga, čini mi se, najvažnija uz ispravan motor. Sutra ste, znači, posvećeni najmlađima, a prekosutra počinje žurka. Tada već počinje žurka, onako, baš smo se potrudili to da bude i ozbiljna priča, da bude na jednom gradskom nivou,
jer ima puno klubova, 5-6 čoveka u nekom selu naprave žurku, sve to, sad malo da pokažemo kako se to radi. Da ne budem lažno skroman, ali ili ga pravimo, ili ga ne pravimo. Dobro, Road Guardians ima koliko članova? Road Guardian broji sada samo na nivou Niša 28 člana. Imamo tu neke nomade po drugim gradovima, Beograd, Bor, Šabac, ima nas dovoljno. Dobro, nećete samo vas dvojiti, 28 biti na žurci, dolaze verovatno drugari iz drugih klubova. Dolaze i strani klubovi, nemački klubovi, austrijski klubovi, Bugari, braća Makedonci, znači bukvalno ceo region dolazi kod nas na partiju. I sve se to dešava? Sve se to dešava u petak i subotu na platovu Niške tvrđave. Potrudili smo se da obezbedimo naše, da napomenem samo da je vizija bila da to bude lokalna priča, naša lokalnog karaktera, plato Niške tvrđave, da se pije Niško pivo, da budu naši bendovi, jednostavno da bude prava južnjačka topla Niška žurka. I bit će, baš imamo odziv motociklista iz svih kluba. Znači, bit će sigurno par stotina ljudi, ako ne više. Pa vidjet ćemo. S obzirom da prvi put pravimo žurku, očekujemo baš pristojan broj ljudi. Zašto pitam? Zato što je najatraktivniji i najlepši deo, naravno pričat ćemo i o koncertu i o svemu tome što će se dešavati u samoj tvrđavi, ali je najatraktivniji deo kad vas 50, 100, 200... sedete na motore i napravite krug gradom. Hoće li toga biti? Krug gradom, da. Biće defile. Defile je u subotu 17.30 časova. Start defile će biti na Vidin kapiji. To je zadnja kapija na tvrđavi. Onda idemo bulevarom Nikole Tesle do drugog kružnog toka. Po ulici Aleksandra Medvedeva koji izlazi na 12. februar. Idemo 12. februarom dole do centra. Voždova, pa skroz gore idemo do Sremske ulice. Tu ćemo da presečemo preko bulevara. S bulevara idemo na glavni ulaz tvrđave. I onda se vraćamo na žurku. Pre toga ćemo imati sportske igre. Imamo i dobre vredne nagrade. U vidu pića, tetovaža i motopreme. Znači, bit će tu povlačenje konopca, bacanje gume, obaranje ruku. Mislim da će ljudima koji budu tu najinteresantnije biti hvatanje kobasice ustima. Ali uslov je da suvozač bude žensko. Mislim, nikakva teatralnost, ali vrlo interesantno, jer to je jedan deo naših bajkerskih igara. Dobro, bit će, znači, ono, paljenje guma i tih stvari, ne? Biće toga, povlačenje kamiona, onako klubski sve. I sve će to da bude za momke u prslicima. Odlično. To će biti preko čitavog dana ili također popodne? Pitam zato što su mnogo velike vršine. Jeste, dočekujemo gostu u petak jer imat ćemo tu i motokamp. Imamo, da kažem, da imamo obezbeđenu policiju, vatrogasce, hitnu pomoć, imamo obezbeđena dva kamiona sa vodom, improvizovane tuševe za kamper koji dolazi motorima da kampuju, koji su u proputovanju. Tako da, mislim, stvarno smo gledali sve da pokrijemo što se tiče nas bajkera i to. Lokalna samouprava se, koliko vidim, potrudila da pomogne. Tu je, pretpostavljam, grad, opština Medijana, je li tako? Opština Medijana, opština Crveni krst, da. Drago mi je što su primetili naš humanitarni rad. Humanitarnim radom se bavimo i više od 10 godina. Da kažem da smo mi klub koji je stari na 16 godina. Ali svi povećavaju neku cifru, mi kažemo 10 godina kluba, jer tu smo već na teritoriji Niša sa ovim bojama i to. I drago mi je da su primetili to. I nikad ništa nismo tražili, a posle 10 godina, gde god smo zakucali na vrata, mislim, stvarno su nas ljudi primili sa zadovoljstvom. Šta znači humanitarni karakter? Biće koncerta, nešto će se naplaćivati ili će se skupiti novca? Pa ne, biće kutija jedna lepa, kao krstić, onako zaokvirana i sve, i tu će biti kutija humanitarnog priloga. A to onda ide? Koliko skupimo? Mi ćemo svakako od naših sredstava nešto dvojiti. Nadamo se, pošto malte ne sve sami finansiramo, da će ostati para. Mi smo zadovoljni jednom pozitivnom nulom, samo da održimo taj prvi skup, da to bude kako treba, pa makar i platili svog džepa. Dobro, ali taj novac koji se skupi, gde ide? Ide kod Marina Adamović, naravno, jer ona je naša majka dobročinstva, i ona to najbolje usmerava kome je najpotrebnije, znači tu materiju uopšte niko od nas ne ulazi,
Mi samo prosledimo Marini sve što skupimo i ona zna kome je to najpotrebnije. Osim ako nije u pitanju neko od naših, hvala Bogu, još nismo imali takvu situaciju. Dobro. Pomenuli smo muziku, bit će znači stage, bina i... Stage, bina, da, sve to profi odrađeno. Evo za početak, ajde niški band Sevdah Rock Connection, oni će da startuju već od 18 sati, posle njih ide niški band Sarkazam, naravno i oni će imati svoj tajming i to sve dok će da sviraju i posle nam stiže jedan beogradski band Noćni putnici. Oni nisu baš naši lokalni, ali su iz naše priče. Znači, oni su pri jednom klubu, beogradskom klubu, kruzersi i tako. Računali smo da će i to malo da proširi našu celu priču. Da bude malo opet drugačije. Sve je otvoreno, je li tako, za posetioce? Sve je otvorenog tipa, za posetioce, za decu. To su ove bendovi za petak. Za subotu već imamo drugačije bendove. Imaćemo niški Lanac bend, to je motoklub Lanac koji ima svoj bend i bit će tu i gosti iznenađenja. To smo već prepustili njima, ali i naši su tu gosti. Biće tu Riff band, to su onaj otac i sin Insta TV, egzovem Insta TV ratnici, Željko Mitrović, što su bili tu. I mislim da su dobar i kvalitetan band, onako porodičan, sviraju i to. Svih ljudi znaju sa naše motoscene. Najda, ex Smak, Najda i Balkan Trip. I posle njih će da ide Tanja Jovićević. Opa. Mislim da svi znaju ko je Tanja Jovićević, ex EKV, oktobar 1864. I ja mislim da će to biti opet jedna... Željko Mitrović. Isto tako, da. I tako da mislim da će biti to jedna dobra, fina žurkica. Nismo hteli da za prvi put ubacimo neke metal bendove, jer ljudi to treba da shvate. Mi razumemo tu priču, ali većina ne. Dobro, bitno je da bude ali, žurka za sve ukuse. Biće to dobro. Ajde, pitam na kraju, znači, ok, vi ste klub i vaš posao je da se pre svega družite. Tako? Druženje, vožnja. Osim što sednete na motore vas 5-60 i krstarite negde. 60. Dobro. Šta radite ovako preko godine? Ok. Preko godine? Možete da se vozite od negde aprila, maja do septembra, oktobra, da to bude lepo. Ali pa sad radite preko zime. Preko zime. Ima tu zimskih žurki dosta. Znači, bukvalno na svaki vikend iskorišćen za neku žurku. Kao i sad. Sada sjede motorima, posjeću se motoskupovi. I uvek ima neka vožnja. I ima u Srbiji sigurno po 5-6 motoskupa svaki vikend. Svaki vikend. I uvek idemo negde. Sad imamo prioritetne skupove, jednostavno ide koji gde hoće. Kako se dogovorimo. Znači jedna ili jedna ekipa krene u pravcu Beograda, jedni idu za Vranje. Jer ne može bukvalno sve da se postigne. Ili se odredi Makedonija, nešto. A zimi su ove žurke zatvorenog tipa. Držimo sastanke, eto, mi imamo tu organizaciju, mi smo oni bajkeri Deda Mrazi, ako ste znali ili niste znali. Svake godine to tradicionalno radimo. Sad smo ubacili da bude tradicionalno i posle Uskršnja manifestacija Deca protiv bajker. To sam onako ja osmislio baš da bude baš dobra igrarija sa decom. Sva su deca pobedjala. Znam da ima tih žurki motoskupova, bukvalno ovde i po bazenima i po akvaparkovima i po izletištima svuda po Srbiji, ali nikad nisam čuo za neke incidente. Pa incidenta nema, jer mi generalno nismo konfliktni ljudi. Zato je u stvari ceo skup i televizijske... Pa da, ali oni pakleni anđeli i one stvari, znači filmovi su napravili od vas tamo kad vas vide vozači. Nije im sve jedno. Pa znate kako, svugde ima sveg i svačka. Dobro. Svugde to ima. Mi samo gledamo, i kod nas stvarno nema problema. To se rešava onako uz dogovor i sve to. Sve se rešava uz dogovor. Ne znam šta bi vam rekao na to, ali da jednostavno ko šta traži to i dobije. Ne, ali kažem... Ko se matala, mača lati. Jednostavno, kažem, za ovih nekoliko posljednjih godina od kako i Noćni vukovi i vi, nemam pojma, ko sve nije i prošli kroz ovaj studio, ali o bajkerima se potpuno onako izmenila priča. Pa izmenila se priča.
Sad je to jedna stvarno velika materija. O priči, ko kako radi, šta radi. Mi opet gledamo samo sebe, gledamo našu priču. Mi se vozimo kao prvo svi, radimo svoje poslove. Raditi svoj posao da može da se isfinansira sve to što radimo. I naša satisfakcija je da se vozimo, družimo, da pomažemo deci i radimo samo za osmeh. I kad vozite nešto, nisam primetio da često srećemo motocikliste po autoputu. Čim vas je više od dvojice, trojice, tu je vožnja 100, 120, 130. Nisam nešto primetio da neko jurnjavo 200 na autoputu. Pa ne juri se. Klubska vožnja, zato se i razlikuje klubska vožnja od vožnje pojedinca. Uh-huh. Ima gaseri koji gasiraju non stop. Inače, naša vožnja 130, 130. Koja je na čelu 130. Ima tempomat ili ne na 130. I to je to. Mnogi su i požuri, to su. Ali 130 je prosječna brzina autoputa. Poenta je u uživanju, ne u divljanju. Pa tako. Sve za nas uživanje. I u divljanju, nek ponekad uživanje. Da, dobro. Vidite, ko hoće da divlja, nek divlja na žurci. Da ponovimo još jednom, znači sutra u 5 popodne počinje priča za najmlađe u parku Svetog Save, a isto od 5 popodne ili od 4-5 u tvrđavi. Tako, u Niška tvrđava, plato Niške tvrđave. Morat ću da kažem da imamo i ekskluzivno pravo, da ćemo imati na točilicama Niško pivo, zove se Niški kalfa, to je majstorsko pivo, 6% alkohola, i mogu da vam kažem da prvi smo ga probali mi bajkeri i to je bilo kao ono iznenađenje, da smo svi morali po dve čašice da popijemo, jer stvarno je dobro. Ima neke citrusne note, to treba ljudi da probaju. Ovo nije reklama za Niško pivo, ali moram... Nije reklama, ali ekskluzivno pravo i stvarno sam baš ponosan. Dobro, ali ja moram da kažem da mi je krivo što kad ode čovjek u Beč, proba Bečko, kad ode u Prag, proba Praško, kad ode u Amsterdam, proba holandsko pivo, jedino u Nišu se potpiše ugovor sa nekim pivom iz nekog drugog grada, pa u kafanama nema lokalnog piva i zato mi je i drago da će jedan veliki festival, jedna velika žurka biti makar. Mi smo se potrudili baš to da bude sve pod Niš, jer mi smo opet patriote klub, niški klub za ceo svet i zato to tako mora da funkcioniš. I zato se to sve i najavljuje na Niškoj televiziji. Johnny, hvala najlepše na gostovanju, znači želim vam lepo vreme, to verujem da neće biti ni problem, i lepu atmosferu i mnogo posetilaca. Se vidimo na nekoj čašici Niškoj. Dogovor. Hvala, lepo.